došla sam, jer mi smo prevareni, kuća nam dala unhacer sa silicom, Dimitrinka Mišić i Aca Aleksandar, koji je iz Niša, prevario nas za kuću. Su nam rekli, ako ne uzmete kuću, izgubite sve. Prošla prva godina, druga godina, idem non stop kod predsjednika, kod vladića, rekao da će da mi pomognu, od toga nema ništa. I letno vreme, kad je bio incident, policija je došla, ništa nije uzela u obzir. I dalje nas maltetiraju. A oni nas da nas kaznju. Bili su, postupili su, prijavu su nas pustili, rekli smo da su pustili smo muzika. Policija bila došla oko 11:30, nije bilo muzika. Mi smo otišli u sud, da nas, hteli su da nas kaznili, ali neki advokat nas pomogao da ne platimo ništa. I dalje nas maltetiraju. Gde stanujete, odakle ste vi? Mi smo sa Kosova. Sa Kosova mi smo. I on je iz Gilane, a on je izbeglica, ja sam iz Makedonije. Da, i kad ste došli u Srbiju? Pa kad je bio rat, on je došao. I gde ste sve bili? Bili smo u Vranje, u Ineksu, Negotinu, u motelu, pa posle u hotel Esperantu, Belu Palanku. Posle oni su videli da nemamo kut, ta kuća na nama su se kuća ni, rekao Aleksandar, ako tu kuću ne uzmete, će budete izbačeni iz sistema. Mi smo bili izbačeni iz sistema, mi smo bili izašli preko novine, večerne novosti, da Fina nas bacila preko novosti. A kakva je kuća, stara? Stara kuća je skoro 60. A vama su naredili da u toj kući živite? Da, kuća je stara, vrst pada sad. Pada. A kad smo uzeli kuću, bila tako, oni su to je maskirali kuću, razumete, tapete, vamo, tamo, su rekli iz katastar, kad su došli to, kaže, kuća će da pade za 2 godine. Sam otišla u kuću kad su me maltetirali komšija. Policija nije htjela da dođe, ja dok nisam zvala Beograd, Pirot, Beograd sam zvala, Beograd mi do neki broj telefona, Pirot zvala policija, došla. Tad su vršili napad na mene. Mi smo u strahu. Čovjek je dobio infrakt. Imam sve ovde papiri da može to da se dokaže da čovjek je dobio infrakt od njima. Koji stent treba da se uradi. Eto. Trajković, ne bojiš? Da. Eto. To treba da se uradi stentu, gospodine. Ja sam bolesna. A gde je ležao? U našoj bolnici? Da, u Piroti legao. E sad u Nišu to treba da se uradi. Eto, sad smo došli ponovo kod lekara to da se radi. Od muko sekiraciju. Jer niko nas ne pomaga u Dimitrovgrad. Ne znam da li šta smo Romi. Tu imam ja sve crno na belo. Neko radi od vas? Ne. Jer primate socijalno nešto? Sad smo na prekidu 3 meseca. Ništa ne primate. Kako? A što na prekidu? Oni tako su nas dali, tako da budemo na prekidu. A šta je to bilo juče? Pa su nas kaznili bez veze pozadi šta smo sedili u taksi. Bila sam sa supruga kod dom zdravlja, jer doktor mi dao iz opšte prakse da dođem da vadi krvna grupa za operaciju da se sprema. Oko 6 sati stopirali su saobraćajci, videli da li taj taksista kolja pija nije. Kaže, vi, kaže, dajte, kaže, gospoda ličnu kartu, mi smo dalje, vi sve, kaže, kažnjeni. A zašto mi smo kažnjeni? Kaže, pozadi nemate pojas. Kaže, nikad nama to nije se desilo, nije niti nam rekao taksista mi da moramo da nosimo pojas. Eto sad, 8 dana su nam dali rok da platimo on 5.000 i ja 5.000, a nemamo dakle, gospodine. Žalim, nemamo dakle, poslije će da idemo u ćorku. Nisam ja lude toliko. Nisu imali kamere. Da mi slikate vašu kuću i da mi pošaljete. Imam ja slike. Imate, dajte mi slike. Imam ja slike, to sam ja ponela. Imam ja to sve slike. Imam ja. Pa jeste vi sad došli samo zbog mene ovde? I zbog tebe i sam došla kod lekara da idem. Nemamo, ja bi volela tamo da se sklonim. Jer mnogo je teško, nemamo sa koga, niko ne priča sa nas u komšilu. Niko ne priča. Sana.